E sad dobro, ovako ovde podvučem i kažem dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala. Ja ne znam kako drugačije, izuzetno draga drugarica, prijateljica, koleginica čak ako hoćete, ali u svakom slučaju, dakle, šampionka nad šampionkama Milena Reljin. Katić. Hvala, dobar dan. Tu se ne nađete, gospodin. Koji je sa mnom sarađuje onoliko i trudi se, zaista, jer pomaže? Mnogo. Mnogo, apsolutno. Mislim, bez njegove pomoći i podrške, teško da bi ja sve uspela. E tako. A u čemu se to uspeva? Naravno, ritmička gimnastika jeste u pitanju. Jedan, hajde da ga opišemo nekako, spoj baleta, hajde da kažem, umetničkog plivanja, klizanja, akrobatike. Spoj sporta i umetnosti. Tačno, tako ukrto. I onda mi nikada neće biti jasno kako je to moguće da se mediji ne bave toliko ili da ne propagiraju ovaj prelepi sport, pretežno za devojčice, onoliko koliko on zaslužuje, uz sve lepote koje on donosi u svakom smislu. Pa ja sad prepuštam tebi da malo iskoristim ovih nekih pola sata, nepunih pola sata za takvu jednu priču i da vidimo šta ste radili u tom smislu u minulom periodu, a bilo je svega? Pa bilo je svega, stvarno. I hvala tebi puno što zaista nam pomažeš u tom propagiranju ovog zaista lepog sporta. A ono što nam nedostaje, kad govorim o tim sportskim stvarima, to je naravno rezultat. Ali mislim da je rezultat u sportu je jedna strana sporta. I malo njih dosegne te rezultate, ali mi naravno koji se bavimo vrhunskim sportom želimo da ih dosegnemo i trudimo se da ih dosegnemo. Ali ritmička gimnastika je zaista jedan sport koji na mnogo načina utiče pozitivno na razvoj pre svega ženskog tela. Tako da mislim da stvarno bi moglo malo više da bude prisutan u medijima, zato što svaki put kada se pojavi prosto sve neke pozitivne kritike i ljudi komentarišu, jer je to zaista lepo za videti. Drugo, sve te devojčice su vrlo uspešne u svojim obavezama prema školi, prema fakultetima, u svom ličnom životu. Tako da taj deo gimnastike sigurno i sport kao sam sport im pomaže u svemu tome. U proteklom periodu imali smo dosta toga. Protekla dva meseca su bila što se tiče reprezentacije Srbije usmerena ka evropskom prvenstvu koji je nedavno završen u Budimpešti. Nažalost, nije završen onako kako smo mi hteli, kako smo mi očekivali. A šta ste hteli? Pa hteli smo da napravimo neke malo bolje plasmane, da se malo pomerimo u odnosu na prethodne nastupe. Eto, to smo hteli. Mi smo hteli nešto mnogo. Ali bugarke, ruskinje, ostalaš daje. Pa, naravno, mislim, ja opet moram da kažem i svaki put nadam se da ćemo doživeti mi iz gimnastike da se u Beogradu sagradi jedna sala za gimnastiku. Stalno lobiramo i pričamo i bijemo bitku za tu salu. U čemu, šta je to posebno u toj? To ne iziskuje, ne znam, pa zaista ne iziskuje. Skakonicu od 10 metara i vodu dole od 5 metara duboko. Ne treba, nama treba jedna kockica. Vama treba jedna kockica. Da, ne treba nam tako mnogo, ali nam treba vreme u toj sali. Zato što naš sport zahteva... Da se niko ne izbacuje napolje, da imate vreme da možete se posvetiti kako treba. Da deca mogu da treniraju, zato što je naš sport takav da je kod nas u drugim sportovima trening traje sat i po dva maksimum, a kod nas je zagrevanje samo traje toliko. Dobro, Milena, bilo je priča o tome, da je neko rješenje tu se naziralo. Jeste i bilo je i u novinama da će krenuti sa izgradnjom gimnastički centar u Beogradu, pa ništa, nismo sad... Ko je zadužen? Ko je ministarstvo sporta, ili ne? Pa, grad Beograda, gradonačelnik i gradski sekretarijet za sport. Ja mislim da su oni ti koji bi trebalo da pokrenu. Danas već smo hvalili gradski sekretarijet za sport, pa evo, očekujemo pomoć. Hvalit ćemo ih i dalje, samo ovaj da krene. Pa da, mnogo je, malo je para, mnogo je želja, tako da treba naći nekako... modalitet, odnosno kako to sve da se, pa ja to shvatam, ali također, rekli smo prelep sport. Pa jeste, ali stvarno to uopšte nisu neka velika ulaganja, mislim, jesu, ali ne toliko velika i ne toliko neizvodljiva, nam je prosto potreban neki prostor u gradu. I kad bi dobili neki prostor, mi bi pokušali, naravno, i preko nekih raznoraznih fondova i tako dalje, da dobijemo i ta neka sredstva, naravno, da to sve se na neki način pokrije,
Jer stvarno je neophodno i mislim da već toliko klubova u Beogradu koji se bave i ritmičkom i sportskom gimnastikom i opšte Beograd je, mislim, jedan od retkih gradova, a glavni gradova u Evropi koji nema gimnastički centar. A dece je sve više dece se bavi gimnastikom i treba da se bavi gimnastikom jer gimnastika uz atletiku i plivanje je ipak bazični sport i razvija na najlepši mogući način sve one i sportske karakteristike, a i psihološke, naravno, koje razvija sam sport po sebi. Lepo pričati o tome, ali još lepše pričati i gledati kako to sve izgleda, naravno. Pa predlažem. Najlepše je gledati. Da. Ajde, pa predlažem onda da hoćemo da gledamo prvo reprezentaciju Srbije u Budimpešti, da vidimo kako to izgleda, pošto je to grupni nastup, ili tako? Jeste, imali smo individualni, Nastasija Gvozdić i Tamara Obradović. Nastasiju ćemo nešto malo kasnije da pogledamo. Sad predlažem broj 7. Dakle, to je pokrivalica, pa ćemo da pričamo malo, komentarisat ćemo odavde. Evo, Milena. Da. Pa to su devojčice, evo možda bi bilo lepo i da navedem. One su sve ove godine juniorke, sledeće godine od njih 6, njih 2 prelaze u seniorsku kategoriju. Znači, ipak su mlade i iduće godine im predstoji i juniorsko prvenstvo Evrope u individualnom vežbanju, gde će one moći da se bore, naravno, za to mesto. To su Anđela Mažibrada, Andrijana Blažić, Elisaveta Mitrović, Dunja Stanisavljević, Isidora Marković i Sofija Barjaktarević. Ovde ih ima 5. Ovde ih ima 5, a pošto su 2 nastupa u pitanju, onda jedna nastupa u jedan put, druga drugi put. Da. Evo, lepo piše Budimpešta, je li tako? Jeste. Organizacija je bila sjajna. Jeste. Zaista, ja ne znam, otkad ja sam u ritmičkoj gimnastici u raznim ulogama i sudijskim i trenerskim i kao takmičarka, nikada stvarno nije bilo tako organizovano evropsko prvenstvo kao ovo sad u Budimpešti. Stvarno sve pohvale organizatorima. Maksimalno su se potrudili da se sve ekipe osjećaju prijatno, da imaju dovoljno prostora, vremena za uvežbavanje, pred nastup, koncentraciju, tako da je sve bilo stvarno na sjajnom nivou. Gledat ćemo malo kasnije i kup koji je održan isto nedavno, je tako? U hali Slodes, da. Hotelu Slodes, jer to ćemo malo kasnije pričati, zato što sad gledamo naše, oni su naše reprezentativke u toj kategoriji. Da, naše reprezentativke u juniorskoj kategoriji. Prvi put na ovom evropskom prvenstvu je bio tako jedan neobičan sistem takmičenja ekipa i timova, gde su se zbrajale ocene naših juniorki, znači grupne vežbe, i ocene naše 2 seniorki. I to je na kraju odlučivalo o plasmanu ekipe. Koliko godine imaju? Palo je pitanje. Da, one su sve 13, 14, 15 godina. 13, 14, 15 godina. Do koliko godina mogu da budu juniorke? 15 godina je maksimum, da. Kažem, njih 2 od njih 6 sledeće godine prelaze u seniorke, njih 4 ostaju još u toj juniorskoj kategoriji. Tako da im predstoji borba za dalje, za dokazivanje. Šteta, prosto bile su spremne, bile su dobre, ali to je trenutak. Bilo je dosta ispuštanja u prvoj vežbi i to je stvarno uticalo na ocenu i na plasman. Jer pre toga takmičenje na kojima su nastupale su me nekako ulivale nadu da će biti malo bolje. Ne, mi nismo planirali finale, mi nismo planirali medalju, mi smo vrlo realni u tome, ali posle 2.18. mesta na evropskim prvenstvima, prosto već i 17. bi bilo uspeh. Jel da? A koje su to države, koje su to zemlje koje su osvojile upravo to pravo da se bore u finalu, pa onda me odliči? Pa Rusija je naravno apsolutni favorit, kako i u individualnom, tako i u grupnim sastavima. A drugo mesto je Italija. Ajde. Da. Italija... A to je iznenađenje? Ne, nije iznenađenje. Oni su godinama u svetskom vrhu i to pogotovo u grupnim vežbama. Tako da to uopšte nije iznenađenje. Oni puno ulažu. Njihove seniorke su osvajačice medalja na svetskim prvenstvima, olimpijskim igrama. Tako da uopšte nije čudo što su juniorke. Koliko je ritmička gimnastika inače razvijena u svetu? Dosta. Zaista dosta i puno se proširila. Ja mislim da skoro nema zemlje u svetu gde sada nema ritmičke gimnastike. Da, konkurencija je izuzetno jaka, ali naravno i dalje je Evropa ta koja vodi glavnu reč i Izrael je bio treći, tako da i to ne čudi i oni zaista puno ulažu. Ovo je bilo evropsko prvenstvo? Evropsko prvenstvo.
Pa oni su tu. I koja je Eurovizija? Oni primaju Australiju. Pa Izrael je uvek u Evropi odavno, da. Naravno, mislim, to su političke stvari zbog kojih je on u Evropi. Ali to nema veze, naravno. Hajde da iskoristimo priliku, pošto nas sad gledaju upravo oni koje treba da gledaju. Znači, bake, mame, strine, tetke, svi oni koji se brinu o tome gde će deca i kako će deca provode svoje slobodno vreme, a svi žele da se deca bave sportom. Svi su shvatili svu opasnost ovih stvari koje su ovdje ispred nas takođe i u ovom trenutku. Deca su malo više, mnogo više, sad manje aktivna nego ranije. 40.000 pokreta ovo današnje dete ima manje nego, recimo, dete pre 30 godina. To je užasna činjenica. To je poražavajuća činjenica. I sada, ajde da sada iskoristimo šansu Milena da malo ih posavetujemo gde da se jave, kakvi su uslovi, kako taj prvi kontakt izgleda. Mi smo ranije pričali kako to kod tebe izgledalo u svoje vreme, ali ajde sada da pričamo kako je to sada, vreme sadašnje. Ajmo da vidimo kako bi sad to moglo da se realizuje i šta mogu da očekuju ta deca kada dođu na treninge. Ja bih samo prvo zamolila sve roditelje i bake i deke, tetke, ujke, sve ostale koji se bave decom, da ne žure baš mnogo. Bez obzira, naš sport jeste konkretno ritmička gimnastika, devojčice već mogu i sa 4 godine da krenu da se bave ritmikom. Ali ima oni koji se javljaju i mlađi. Znači, ja sam imala slučaj da se mama javila, dete imao 17 ili 18 meseci. Mislim, to je beba. I mislim, što se mene tiče, i sa 4 godine je rano. Mislim da deca treba da se igraju. Naravno da smo svi svesni da je sve manje vremena da ljudi izađu u park i da se igraju sa decom. Mislim da je to nešto što prvenstveno nedostaje deci. Da se igraju, da budu na svežem vazduhu, da skaču, da trče, da se prevrću. Imamo tako lepe sa te parkove, stvarno lepo urođene i lepe i ljuljaške i klackalice i penjalice. Tako da mislim da je to vrlo važno i da to je nešto što bih ja poručila roditeljima što više da pokušavaju da svoje dete izvode napolje. A kada krenu da se bave, onda naravno polako, ne treba ih siliti. Najvažnije je da im se dopadne. Sport je igra. A ovo jeste zadovoljstvo. Ovo jeste zadovoljstvo. Ovo sve ispunjuje sve te... Naravno, i vrhunski sport. Ja mislim da kada se pita bilo koji vrhunski sportista koji je veoma uspešan, on pre svega voli taj sport i voli da se igra i dalje. To je nešto što je mnogo važno. Obećali smo malo da ćemo pustiti i naravno Nastasiju Gvozdić. Hajde da vidimo kako to izgleda kada je individualni nastup u pitanju. Broj 6... Ali imamo pre toga, naravno, jedno telefonsko uključenje. Izvolite, halo. Dobar dan, pozdravljam vaše gošću, Milenu Reljin. Jako mi je drago da ste posvetili segment najgracioznijem sportu. I vrlo sam počastvena da je ona danas gost u vašem studiju, da mogu da je čujem, obzirom da je u mojoj generaciji Milica Vulović, mislim da ona zna ko je, isto se bavila ritmičkom gimnastikom. I veoma mi je drago da osvajaju nagrade i nadam se da će biti više sluha za ritmičku gimnastiku. Puno uspeha želim i sve najbolje. Pozdrav vam. Hvala vam puno. Ajmo sada da gledamo našu Nastasiju. Broj 6 rekoh, pa ćemo isto da čujemo malo komentar Milene Reljin, Tatić. Evo gledamo je sada, to je sada, je li tako, kada one nastupaju same, kada vi nastupate same, kako je sada to... Kako je to iskustvo za tu malu devojčicu? Pa to, ona je kao i Tamara Obradović, njih dve su naše mlade seniorke. Ja imam samo ovo, nemam ovo. Da, nemamo Tamaru. One su nastupale prvi put na ovako jednom velikom takmičenju. Prošle godine su nastupale na juniorskom evropskom prvenstvu i napravile zaista sjajan rezultat uz Andrijanu Blažić. Tad smo napravili jedan veliki pomak za našu zemlju, 10 mesta unapred, tako da lepi rezultat. Rezultat za nas je bio stvarno sjajan. Ovoga puta njih dve su nastupale u toj seniorskoj kategoriji prvi put ove godine. Imaju 16 godina, jedna i druga. One su vežbale sa 4 rekvizita, osim ovog obruča gde gledamo Nastasiju. To su bili lopta, čunjevi i traka. Naravno da su i one imale tremu i da su malo grešile. Moglo je to sve da prođe i bez grešaka. Naravno, to nam je bio i cilj. Ali, kažem, s obzirom da je ovo
prvo veliko takmičenje za njih dve, a nadam se da ih već krajem avgusta obe očekuje svetsko prvenstvo u Pezaru, da će se tamo još bolje pripremiti, spremiti i tamo odraditi sve svoje četiri vežbe bez greške, to nam je naravno cilj, ove, da će dostojno reprezentovati, ali su zaista dale sve od sebe. Trudile su se maksimalno, sva ta deca su dobri đaci, izostajali škole, kažem, poslednje dva meseca, april ceo i maj je bio upravo posvećen nastupu na Evropskom prvenstvu, dosta takmičenja je bilo umeđu vremenu, one su sve to uspevale da urade. Njih tri iz grupne vežbe, inače su i osmi razred završile, sad ih čeka i prijemni. Ja. Tako da sve to nije baš bilo lako. Sve to treba da se skopi. Jeste, jeste, ali su zaista, pogotovo ovi trenera grupne vežbe, našu Dariju Mitrović, koja je maksimalno dala sve od sebe, su ovdje i one potrudile. Sad čekamo ocene sudija. Su bili strogi, jes? Pa jes, pa jes, pa moraju. Pa mislim, ne strogi, prosto strogi, pravični. Pravični. A tu nema da. To, ono, ili malo, mora da malo se, ima. Pa zna se tačno koliko je greška, koja je vrednost greške, tako da znači, ovdje ruski komentator, ne sme da bude greške. Ruska komentator. Ruska komentatorka, tako da je bilo zanimljivo i to slušati, ali bolje smo se slušali odavde iz našeg studija. Dakle, hvala našoj režiji i evo nas ponovo u studiju. Do sada ćemo malo se pozabavimo pričom o klubu Ritam. To su ti čuveni kup, svake godine imamo ta takmičenja prestižna, gde se šta događa? Pa to je naš taj međunarodni turnir koji je u kalendaru Svetske gimnastičke federacije. Jeste. Da, pa je onda time i obaveza da on bude dobro organizovan i što bolji i kvalitetniji, na nama još veća i svake godine stvarno nas raduje činjenica da on to i jeste. Ove godine smo eto imali priliku da gospođa Jelena Nefedova iz Ruske federacije, koja je inače članica Tehničkog komiteta za ritmičku gimnastiku Evropske gimnastičke federacije, bude vrhovna sutkinja, a ona je istovremeno bila i vrhovna sutkinja na Evropskom prvenstvu. Tako da smo stvarno bili jako počastovani njenim dolaskom ovde i bilo je stvarno kvalitetno, dobro takmičenje, imalo je šta da se vidi. Mislim da su svi zaista, ne mislim nego znam, pošto su nam rekli kako su puni dobrih i lepih utisaka i stvarno vole da dođu u naš grad i da se prošetaju Beogradom i mislim da je to sve ono zajedno što nas sve obavezuje da svaki sledeći put sve to bude još bolje, još organizovanije. Prosto da nije samo turnir i samo takmičenje nešto što je bitno i važno. Naravno da jeste u tom nekom sportskom smislu. Nam je to najvažnije. Najvažnije je da to funkcioniše kako treba, ali nam je jako drago da onda i sve ove neke ostale stvari, to naše čuveno gostoprimstvo i da možemo da ih ugustimo i da im se naš grad dopada i da im se jako lepo. To je strašno važno da se Beograd što više i što češće pozicionira kao turistička metropola. Regionalna, evropska, pa boga mi i svetska, što da ne. Ajde sada da pogledamo malo broj 5. To je upravo, ove su fragmenti video pokrivilica jedna, ostavite nam otvoren mikrofon. Naravno, broj 5, to je upravo su to trenuci koje ćemo sada gledati, kako je to izgledalo ove godine. Evo, je to to? Jeste. Jeste, i evo. Ovo je sad Nastasija Strako. To je sad naša Nastasija, ali ovog puta. E pa dobro, ja sad ne mogu tako da ih razlikujem. Da, da, pa menjaju trikoje. Menjaju ga da obu. I ko se o tome brine, mama, tata? Ne, one to sve zajedno i sa nama, sa trenerima, zato što je jako važno da se uskladi nekad i boja trikoja uz muziku, uz nastup, tako da sve to ima svoje. Zašto i kako treba da izgleda, da bi bilo što bolje, što upečatljivije. Inače, Nastasija je osvojila prvo mesto u seniorskoj kategoriji na našem Ritam kupu. Zato je reprezentativka, jel? Tako da je to stvarno bilo, kažem, iznenađenje na neki način. To je dobra konkurencija, ali dobro je vežbala i, kažu, svi zasluženo tu. Mene je strašno podsjeća na umetničko klizanje, to je prosto neverovatno. Pa umetnički sportovi, naravno da su... To ima i skokova i pirueta i... Imaju neke zajedničke karakteristike, a zajednička karakteristika u stvari svima nama je balet. Balet, tačno. Balet je nešto što nam je i umetničkom plivanju, i klizanju, i ritmičkoj gimnastici zajedničko. Balet je naš azbuk. Kome da se...
roditelji, odnosno bake, dete, tetke, strine, teče i ostali jave ukoliko žele da svoje dete dovedu u recimo taj baš klub, znači klub Rita. Kako ostvariti kontakt? Postoji neka zvanična stranica ili Facebook stranica? Da, postoji i naravno naš sajt. Ali evo ja mogu odmah da pozovem, pošto ćemo 11. juna imati našu završnu priredbu, reviju u Hali Pinki u Zemunu od 12 sati, to je već tradicionalno. Tako da evo ja najbolje da pozovem sve roditelje i sve ostale koji bi doveli svoje slatke devojčice da vide kako to izgleda. Jer tada će stvarno imati priliku da vide upravo tih najmlađih od 4-5 godina pa do ovih najstarijih seniorki sve moguće rekvizite i one koji se čak i ne vežbaju u ritmici, ali služe za trening, služe da deci bude zanimljivo, interesantno, da neke pokrete uvežbaju na neki zanimljiv način. Muzike koje će biti zaista lepe, trikoji, znači sve nešto ono što na neki način oslikava naš sport, bit će tog 11. juna u Hali Pinki u Zemunu od 12 sati, pa izvolite. Ulaz je naravno slobodan. Hala Pinki, Zemun, to ćete lako naći, to znate, ako je Hala Slodes malo skrovita... Malo, da. Malo, bit ćemo nežni, to je naš sloba, naš prijatelj. Daju podršku, ne daju, jel? Da, pa mislim stvarno ja zaista očekujem svuda gde god treniramo, gde god, konkretno sad mogu da kažem za klub Rita, mi imamo naše punktove po Beogradu, zaista su svi oni koji nam izdaju te sale i direktori i ljudi koji tamo rade, da nam izlaze u susret i pravo je zadovoljstvo i njima kada vide te slatke devojčice koje dolaze tamo da treniraju. Tačno tako i kažem u tom smislu, Pinki u Zemunu je mnogo lakše naći, pronaći. Jedna lagana šetnja, da je goda ste u Beogradu, to ne može da se promaši. I onda još jedno da kažemo, to je... To je nedelja 11. juni od 12 sati. Tako da, eto, izvolite, dođite da vidite da uživate u ritmičkoj gimnastici. A od septembra postoji još sad klubova, naravno, što je mnogo lepo, koji se bave ritmičkom gimnastikom u Beogradu. Ja uvek kažem roditeljima, kada pitaju i zovu, da... Pogledaju negde u blizini, da li u njihovoj školi, da li negde u sportskom centru. Pa najbliže. Mislim da je to, zaista su u svim klubovima ljudi koji lepo rade, bave se ovim našim sportom na pravi način. Tako da gde god da krenu sigurno neće pogrešiti, a posle već putevi su različiti, drugačiji. Ali sigurno kogod prođe kroz ritmičku gimnastiku neće se pokajati i... Znam prosto već i roditelji i same te devojčice koje su sada i devojke, koliko im to znači što su se bavili ovim letnim sportom. U tvoje vreme neko tamo, kad se premestimo u vremensku mašinu, danas smo već putovali u vremensku mašinu, unapred, sad ćemo malo unazad. Ti si, koliko se sećam, pa priča slučajno upala u celu tu priču, jel da? Da, potpuno slučajno. Pa jeste, ali hajde sada da kažemo da vi, vašu decu, potpuno namerno usmerite u ritmičnu gimnastiku. Da. Pa slažem se. Pričat ćemo, ja predavljam sljedeći put malo, ja imam taj arhivski materijal, sačuvao sam ga, Bogu hvala, tako je. Da ćemo da onda ćemo se podsjetiti nekih, pa Boga mi je i emotivnih situacija, nabijenih ovako strašno, sa mnogo emocija. Recimo trenutak kada se opraštaš od nacionalnog dresa, onda čuveni komentari Milke Babović, koja je to također prenosila jednako kao i klizanje na ledu, komentarisala je na sebi svojstven način i to je ono ostalo zaista za nezaborav. I mnogo te volela, koliko se sećam. Jeste, mislim da bi tek sad ti komentari bili drugačiji, pošto sada, za razliku od tog perioda, sada su trikoji potpuno neverovatni. Toliko su posebno urađeni, to su zaista ljudi koji se bave sada modom, učestvuju u izradi trikoa. Da li znaš koliko si bila simpatična? Ona je tebe stalno govorila, a sada naša Milena Reljin, ti si tamo bila Milena. Ali to je meni sve bilo simpatično gledajući i pripremajući se. Shvatio sam da nemamo dovoljno vremena možda za takvu jednu široku priču, ali fokusirali smo se na ono što je sad bilo i to je to evropsko prvenstvo u Budimpešti i kup u Hali Slodes. Najavili smo i ovo sad što se događa u Pinkiju i mnogo zaista sreće. I vama predlažem, dragi gledalci, gledateljke, bake, deke i svi ostali roditelji, razmislite dobro kada su devojčice u pitanju.
Ide i ono pitanje, znam da sada neko se pita šta je sa dečacima, u tom smislu znamo odgovor ili tako, kod nas... Kod nas nema još uvek, nažalost, ili prosto, verovatno ćemo morati. Mislim, vidjet ćemo. Ukoliko to Svetska gimnaška federacija napravi određena pravila, zato što to još uvek postoji tu i tamo po svetu u nekim zemljama, ali jednostavno pravila ne postoje na zvaničnom nivou. A nekako smo mi svi svesni da će vjerovatno sve to morati, jer naravno žene, devojke su u svim sportovima, pa zašto ne bili i muškarci? UEFA je uslovila rad klubova osnivanjem ženskih fudbalskih timova pri svakom klubu, a ovdje će da izgleda da bude nešto obrnuto. Se uslovi postojanje da muške sekcije da, u tom smislu. Pa zašto da ne? S tim što naravno postoje, zato kažem, morat će Svetska gimnaška federacija da napravi, da uskladi ta pravila, ali u različitim zemljama postoje različiti pravci. Negde je ta ritmička gimnastika potpuno ista kao za devojke, samo se bave muškarci, a negde je malo drugačija, što moram priznati se meni malo više dopada, ipak je nekako modifikovana i prilagođena muškarcima, ali i tekako je zanimljiva i interesantna. A sad ja imam u najavi jedan sport koji je isključivo muški sport. Dakle, powerlifting je u pitanju, tu se dižu oko 300 kg, recimo. Dušan Jovanović nam stiže, Milena, ovdje čovjek je svjetski prvak u toj disciplini, isključio tu devojke, nemoj šta da traži. A sve ćemo to da pogledamo. Da li ste sigurni? Pa ne znam baš, više ni u što nisam siguran, ali ajde kažemo da je to tako u ovom trenutku. Naravno ćemo prije toga malo da uživamo Bajaga, Daljina, Dim i Prešir. Mislio sam idem negde sada vidim išao sam u krug. Mislio sam nisam dužan a sad vidim imam neki dug. Poneo sam gromobrane ako bude oluja i grad. Poneo sam padobrane ako treba da ublaže pad. Kada kreneš nikad ne znaš koliko traje let, koliko je dana dosta da upoznaš svet. Daljina, dim i prašina. Išao sam drumovima kroz javu i san, sretao sam dobre ljude skoro svaki dan. Daljina, dim i prašina. Sam radim nešto i to bi me umirilo skroz. Mislio sam čekam tramvaj kad od nekud stiže brzi voz. Mislio sam idem negde sada vidim išao sam u krug. Mislio sam nisam dužan a sad vidim imam neki dug. Kada kreneš nikad ne znaš koliko traje let, koliko je dana dosta da upoznaš svet. Daljina, dim i prašina. Išao sam drumovima kroz javu i sad, sretao sam dobre ljude skoro svaki dan. Daljina, dim i prašina. Kreneš nikad ne znaš koliko traje let, koliko je dana dosta da upoznaš svet. Daljina, dim i prašina. Išao sam drumovima kroz javu i san, sretao sam dobre ljude skoro svaki dan. Daljina, dim i prašina. Daljina,
dim i prašina. Galjina, dim i prašina. Koji ti je omiljeni lik i srtač? Kono, normalno, kao i svi gledao, kad sam klinac, srtač i tako dalje, htio sam da budem. Ovo, nešto toga, probao sam da radim ovaj, te neke discipline snage, vidio sam da mi ide, evo za sada sve ide kako treba. Moglo bi se reći da je Dušan ostvario dečački san, jer je prvak države, Balkana, Evrope i sveta u dizanju tegova. I to je postigao za samo 3 godine bavljenja ovim sportom. Takmiči se u disciplinama čučanj, bench i mrtvo dizanje i obara rekorde. Najviše sam čučnuo sa 290 kg, iz benča sam gurnuo 205, to su priznate cifre na takmičenju i 315 sam vukao na mrtvom dizanju. Kako žena, kako muškarci reaguju na tebe? Pa ne znam kako žene reaguju, ali muškarci stalno odmeravaju, pogotovo ovdje u teretani. Kad se pojavio ovdje, malo sam ljudi znao, odmeravali su me, gledali su me, onda poslije kad su vidjeli šta sve radim, šta sve dižem, onda evo, sad svaki drugi dan me neko pita šta da radim. Osim što diže tegove i drži personalne treninge, Dušan se već 17 godina bavi realnim aikidom. Sa ocem i bratom drži školu aikida i radi sa decom. Ima i treći posao, a to je masaža, jer je završio srednju školu za fizioterapeuta. I pored svega toga, teško sam finansira sve što mu je potrebno za bavljanje ovim sportom. Pa u ovom sportu je najvažnije da se što više jede, jer što smo teži, to smo jači. Sada trenutno pripremamo 1 kilo mesa dnevno, pomaže mi drugar koji drži ročnik, tako da izašu susret. A da li može da se živi od ovog sporta? Iskreno ne može. Kod nas, jedina stvar koja ovdje može da kažem da bude, to je što se tiče nekog sponzorstva ili donatorstva. Nisam nikada razmišljao da zarađujem od ovoga. Imam svoje poslove koje radim i zarađujem od njih. Meni je samo krivo što ja kao takmičen, ne samo ja, nego i ostali ljudi u našoj Srbiji koji se takmičem jako dobre rezultate, da jednostavno neka takmičenja propuštaju ili ne mogu da odu negdje baš s finansijskih stvari. A Dušan jednostavno voli da podiže teške stvari. Tako je prošle godine iz radoznalosti učestvovao na strongman takmičenju i uspeo da povuče kamion. No, rukava, trči, tako je. Kamion je imao 9 tona, okretao sam gumu, trebao sam 5 puta, ja sam krenuo 4 puta gumu od 500 kila. Da li te komšije zovu kad treba nešto teško da se nosi? Pa komšije onako, uglavnom to po kući roditelji ili familija, baba i dede, kad treba nešto se nosi iz podruma ili u podrum ili da se namešta neki prebacuje. Već ima u glavi novi rekord koji treba da obori, a sudeći po njegovoj predanosti i disciplini, nema sumnje da će uspeti. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Za Mondo, ali boga mi za našu televiziju, Dušan Jovanović iz Beograda za samo 3 godine koliko se bavi dizanjem tegova, powerliftingom, postoje prvog Srbije, Balkana, Evrope i sveta. Kao klinac je obožavao Konana i onda na kraju postao Konan lično. Konane, odnosno Dušane, dobrodošao u ovaj program. Ja znam da je vama posebno zanimljivo koliko i meni jednostavno ovo je jedan veoma redak sport kojim se bave samo odavnim, je li tako? Tako je. Pa reci nam sada ovako, ide ta neka priča, možda da krenemo od početka. Od početka bi to trebalo da izgleda klinci, ja sad malo kopiram koleginicu Pavlović, koja to radi u klubu šampiona, ali ja ne mogu da se otmem da te ne pitam kako si došao do toga da se baviš ovim sportom, a ne da pikaš fudbal ili da igraš basket ili tako nešto. Sasvim slučajno, krenuo sam, vežbao sam posle srednje škole u teretani, normalno kao i svi drugari, radio sam normalno na vežbe i čuo sam za disciplinu mrtvo dizanje. Probao sam, u stvari pitao sam jednog dečka u teretani kako se to radi da mi pokaže, samo sam čuo, nisam ni video kako to izgleda. Pokazao mi, ja sam taj prvi trening, znači počeo da radim sa 60 kg, sa 100, 140, dizo, do 190 stigao prvi trening, znači prvi put kad sam uzeo to da radim. Normalno oduševio sam se, jer to je bila ogromna cifra i kilaža za mene. Onda sam počeo da se raspitujem, gledao sam preko interneta gdje ima, da li postoji uopšte neko takmičenje vezano za to. Saznao sam da postoji sport koji sastoji iz 3 discipline, čučnje, bench pressa i mrtvog dizanja. Znači ta disciplina je poslednja.
Raspitao sam se, počeo da treniram i eto tako sam ušao u ovaj sport. Ja odmah predlažem da gledamo broj 11. To je upravo jedna vrsta takmičenja, ćemo videti upravo to kako se događa. Pa te molim da ustoji komentar, ovi ljudi koje ćemo videti oko tebe, šta rade oni? Ti si ovaj žutom, tako? Da, ja sam ovim žutom. Ovi sa strane, to su spoteri koji na neki način služe ako se desi da ne može da se podigne, tek da mogu oni da mi podignu, znači kontrolišu da ako opet dođe do nekih, ne daj Bože, problema, da oni vrate, da ne bi me tek poklopio i pao ja sa sve zajedno sa tegom. To je toliko teško da ne bi bilo zgodno ako se to, recimo, popuste mišići i onda šta bi pa, bilo? Pa to da, ali svako ko izlazi na takmičnom principu trebao bi svako da radi... Ovo je šta? Ovo je druga disciplina, bench press se zove. Dobro. Znači, potisak sa klupe, ima određene komande koje se slušaju. Mora da se spusti teg na grudi, da se zadrži dok sudija ne da znak da se podigne. Kada da znak, teg se diže gore i... Sad ti spuštaš dole teg. I sad ga dižeš, to je tako, to? Tako, da. To je druga disciplina koja se najčešće radi u teretanama. To ljudi koji se ne bave ovim sportom, ovu disciplinu rade svi. Dobro, reci mi, dok budemo gledali sad ćemo gledati, pretpostavljam... Ovo je treća disciplina, mrtvo dizanje. E, to mrtvo dizanje. To je posebno važno. Dakle, to su težine neverovatne, jel? Da, ovdje ima 325 kg. I ovo je novi balkanski rekord u ovoj federaciji. Treba se ispraviš, jel? Da, znači samo da se ispravimo do... Dotle. Tako je. I opet na znak sudije se spušta dole, znači ne može da se... Ima određena pravila u svakoj disciplini šta sme da se radi, šta ne sme. Ne sme na mrtvom dizanju, ne sme se podlači. Na čučnju mora određeno, postoje određena dubina koliko treba da se čuči. Ne sad koliko ko hoće, nego ima određeno. Tako da, to su neke od pravila. Evo vidiš, naši gledalci u ovom trenutku vide ovaj sjajni pehar. Juče smo se ti ja čuli telefonom, ti si baš bio u povratku, odakle. I šta si to uspio da osvojiš ovog puta? Juče je bio u Petrovcu, juče prekiče takođe, Petrovcu nam live održano balkansko prvenstvo u IPF federaciji. Nastupalo je iz mog kluba Dušan Silni, šestorica, momaka i jedna devojka. I devojka? Da, imamo jednu takmičarku, ona je zauzela drugo mesto. Jedan dečko nije uspeo ništa da uradi, zauzeo poslednje mesto. Jedan je bio takođe prvi i dvojica su bili, jedan je bio četvrti kao junior, jedan kao peti. Oni su u principu skoro počeli da se bavaju, znači kažem, mladi su u ovom sportu, 3-4 mjeseca su samo trenirali i spremali se, tako da opet je jako lep rezultat su stvarili, s obzirom da ih je bilo 12-13 u kategoriji. Ja sam osvojio prvo mesto u kategoriji do 105 kg i osvojio sam ovaj pehar veći je za apsolutnog pobednika od svih takmičara. Na takmičnosti imao najveće rezultate. Sjajno. Ajmo sad ovako malo pričamo o jednom drugačijem, da pogledamo sve to iz jednog drugog ugla, ajte tako da to kažem. Zahtevan je sport u smislu priprema i sada jedno pitanje za vas će to možda, dragi gledalci, bude čudno pitanje, za mene neće, pošto sam saznao o čemu se radi, ali sad pitam i tebe, ali da nam objasniš, koliko je mare zaslužen za sve ovo s čime se ti baviš? I pozdravimo gospodina Mareta, jel se Mare baš zove? Da, Marko. Marko, dakle svaka čast što je Marko dao podršku, a vidit ćemo na koji način, kako? Pa on je dao podršku što se tiče hrane, drži nekoliko fast foodova po Beogradu. Kod Mareta? Da, zove se Roši kod Mareta, on je, kako se zove, zaslužen dosta što se tiče toga. Dobro. Jer u ovom sportu mora dosta stvari nekih da se radi, ne samo normalno da se trenira, mora da se spava, da se odmara, mora da se jede što više. Postoji određena suplementacija koja mora da se koristi. Tako da, eto, meni je Mare izašao susret što se tiče toga, već nekih godina dana sarađujemo, tako da hvala mu na tome. Mare, ako je to ovo proizvod, roštilja kod Mareta, onda topla preporuka svima. Ja vam prvo iz sebe da predložim. Tako je, tako je. Kako je tamo? To je lepo, to fino izgleda. Lepo, lepo. Pola mu kraj, skoro svi drugari su prešli kod njega. A kraj je koji? Konjernik. Konjernik. Konjernik i Jerković. Braći Jerković, Veljko Vlahović Nasilje i Konjarnik. Dobro, ajmo sad šalu na stranu, ali koliko može, koliko ne može da se živi od ovog sporta, to smo već čuli u onoj reportaži, ali također smo čuli i da si ti profesionalni maser, ali također se baviš i aikidom i da imate taj klub. Uopšte, ako ne može od sporta da se živi, od čega može? Konkretno, od powerliftinga ne može da se živi zato što znamo da kažemo sve nagrade ovakvim priznanjima, medaljama, diplomama, peharima. Nema nikakvih, da kažemo, noćnih nagrada ili tako dalje. Pored toga radim kao maser u salonu jednog drugara, završim srednju školu za masera.
Takođe, bavim se relijem Aikidom. Ja, otac i brat imamo 6 kluba u Beogradu na 6 lokacija. Imamo 5 klubova su dečije grupe. U jednom klubu sam samo odrasli. Aikido? Da, relijem Aikido. Zmajevi se zove klub. Čekaj, samo podsjeti i mene gledalce, kako izgleda Aikido? Aikido je... Aikido je veština samoodbrane. Znači, nemamo takmičenje, položaj se za pojaseve. To je u principu ono što Steven Seagal radi, što ste gledali po filmovima. Tako da, eto, imamo, kažem, opet na 6 lokacija naše klubove. Zvezdara, Veliki Moki Lug, Vinča. Ne koriste nikakve dodatne štapovi? Ne, nema. Samo rukama? Samo rukama, znači samo odbrana od raznih udaraca, hvatova. Sve se to svodi na kraju na polugu i na kontrolu što se tiče protivnika. Je to ono što, ako si pomenuo, Sigala, kad koristi tuđu energiju da bi proizvao određen efekat, jel? Pa, nešto slično. On, da kažem, ono što to radi, to je tradicionalni japanski aikido. Ovo je realni aikido, je naša srpska borilačka veština. Tako da ima dosta sličnosti, a ima nekih stvari koji se malo razlikuju. Ali u principu je to to. Tako, koji si ti pojas? Crni pojas, treći dan. Bavim se time od 99. godine, od 6. godine sam ja u tom. Dakle, ovako. Nisi zgodan da se neko za tebi zameri bilo koji varijanti. Dakle, M je power lifter, M ima aikido crni pojas treći dan, M šta još? A M i maser, da umesi. Tako da na kraju mogu svako da namislim šta god da se desi. Šta god treba, šta? Daleko bilo? Nije, nisam ovaj. Koliko težak? 104 kg sam juče imao na merenju. Mišić? Pa ima tu i mišići, malo i viška sa strane, ali... Pa nema, koliko ja vidim odavde, i poizdalje malko. Košulje. Je tako? Imaš problema sa košuljama, nemaš? Pa imam. Svaki put kad kupim košulju, mogu samo tada je obučem i ne mogu više. Tako da... Nisam ja najgori. Ako sad neko smeje, dakle, nisam ja najgori. Reću ti da ima ovih širokih, ali dobro, poslije ćemo to. Dobro, ajdemo sada malo da gledamo kako izgledaju treninzi. Ajmo da vidimo ovako, broj 9 je trening bicepsi i tricepsi i sad ćeš malo da nam pričaš koliko je zahtevno sve to. Ako neko sada poželi od naših gledalaca, mlađih je tako, da se malo bavi ovim sportom, kakve su tu limiti, kakve su tu predispozicije potrebne i tako dalje i tako dalje. Da li postoje neki kontrolni lekarski pregledi kada je srce u pitanju ili već šta? Broj 9 i dok to budemo gledali, molim da ti malo pričaš. Evo, gledamo već. Da, ovo je kod mog drugara u teretani. Bokija, to je blizu moje kuće. Što se tiče ovog sporta powerliftinga, mogu ljudi, to je deca, da se takmiče od 13. do 14. godine. Kategorije se vode od 13. godine na gore. Tako da nije, da kažemo, kad kažu ljudi još si mali, još si ideš u školu i tako dalje, to nema veze jer, opet kažem, kategorije postoje od toliko godina. Sport jeste sport snage, ali takmiče se žene i devojke. I to mi je interesantno. Kad sam čuo malo pre da ste imali i devojku u reprezentaciji, onda sam pomislio da te pitan to. Ali neko želi da se uključi u program. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav svim u studiju i specijalno Dušanu Jovanoviću. Htjela sam da pitam, prvo da stvarno čestitam na svim postignutim rezultatima i da kažem da svaka čast pravi muški ovaj jedan sport. A zanima me samo, ako može da kaže, koliko je potrebno vremena za jedno takmičenje, znači koliko treba da se čovek pripremi, da se odrekne svega toga, koliko meseci rada i eto, to je to. Pozdrav svima i sve najbolje želim. Hvala puno na pozivu, naravno. Pa pitali ste ono što bih verovatno i ja trebalo da pitam i pitao bih do kraja ovog našeg razgovora, ali da čujemo odgovor. Što se tiče takmičenja, sada sve zavisi. Ja se trudim da uvek budem, što se kaže, u formi. Ja sam se spremao pre, u aprilu, to je 1. i 2. april, bio svjetski kup u Sarajevu. Za to sam se spremao od 2. januara, znači 3 mjeseca sam se spremao za to takmičenje. Tako da sam sada, što se kaže, i ovo takmičenje koje sam juče radio i između bilo još jedno, samo sam održavao tu formu. Tako da negdje između, ja kad sam pravio sebi program ili nekim mojim takmičarima, negdje između 2 i 3 mjeseca su bili trajale pripreme. 2-3 mjeseca? 2-3 mjeseca, da. Sad opet kažem, sve zavisi kada... Svaki dan si u teretani, ne? Ja vežbam 5 puta nedeljno. I kada se spremam za takmičenje. A šta je sa ona druga 2 dana? Tad odmaram. Mislim, odmaram što se tiče mojih treninga, ali što se tiče posla ne odmaram nikad. Ali
Tako da radim svaki dan. Jel se slažeš da mi pogledamo još jedan puta one detalje sa takmičenja? Ona meni... Imamo i kako izgleda trening, čučanje i tako dalje, ali mi je ova reportaža, odnosno powerlifting takmičenje, broj 11 bih ja volao da ponovimo. A imamo li nekoga još pored telefona? Ne, ali zato možemo da pogledamo broj 11. Ponovo stoji komentar da sad pažljivo pogledamo. Tako to izgleda kada je oficijalno takmičenje. Da, ovako je baš na takmičenju. Znači, to je sudija sa strane, on je čovjek desno i levo su sudije sa strane. Pa da, on gleda, znači sudije sa strane gledaju dubinu, koliko sam duboko čučan, da li je da se priznam pokušaj ili ne. Sudija koji stoji ispred mene ne vidi sad ovdje u kadru, vidimo se stvari ruka samo. Samo malo, da. On daje znak komandu, znači na njegov znak moram da čučam, na njegov znak moram da vratim teg, ne mogu to da radim sam kada ja hoću. Ne ja, nego svako. Ovi pljeskaju momci sa strane. Da, da. Ovo je sad ono drugo, da? Da, opet kažem, bench press discipline, znači... Uzimam teg, moram da ležem skroz na klupi, ne smijem da se dižem, noge ne smijem da se pomere, glava ne smijem da se digne sa klupe. Opet na znak sudije spuštam, na znak sudije dižem gore i na znak sudije se vraća šipka na stalak. To je bilo 202 kg. Dobro je ovo, sad da kažemo da odmah nakon takmičenja se meri koeficijent mase takmičara i težine koje je podigao. Dakle, ajde da vidimo sad zašto je to važno i gdje si ti kategorisan? Ti si 98,7 kg imao, zapeta 7. Znači u gram se meri, jel? Da, da, u gram. Nisam imao, to je bilo prethodno takmičenje. Pa to pitam. Da, da. Juče sam imao 104, jer kategorija je bilo do 105 kg. A nisi probio? Nisam, bio sam i dalje u toj kategoriji moj. Tako da se normalno meri u gram, nije ono sad tačno kilogram. Jako je važno, desilo mi se prošle godine kad sam bio na svjetskom prvenstvu, što se ne dešava često, da sam radio bench disciplinu. Ja i još jedan dečko smo podigli istu kilažu. Sad to se recimo često dešava kad se podigne ista kilaža, onaj koji je bio na merenju lakši, on zauzima bolje mjesto. Potrefilo se da smo podigli istu i da smo na merenju imali istu u gram. Tako da onda smo posle takmičenja morali ponovo da se merimo nakrno. Ja sam bio lakši 2 kile, on je za 24 sata nabacio 4 kile, ja sam nabacio 700 grama. Tako da sam ja bio lakši i ja sam zauzeo tu. Imaš probleme sa težinom inače? Pa ja se trudim da što više nabacim masu, ali jako teško. Obožavam da jedem i trudim se da jedem što više, ali nije baš lako nabaciti masu. A imaš klub neki to koji se zove obožavači da jedu? Tako nešto? Ja najviše u klubu jedem. Primate nove članove? Primamo. Kakve su propozicije? Odemo kod Mareta i ko ubije više punjenih pljeskovica? Može. Napravit ćemo neki dogovor. Tako? Da, sa Maretom i... Tu smo u programu, ja sam izvinjavam, mislio sam da... Šalim se, naravno, ali dobar sport. E, jedino sad posled kod tog dizanja mi, ne znam kako kičma to sad može da podnese i tako dalje. Ima li povreda? Povreda ima, kao i svakom sportu. Ali što se, da kažemo, pravilnije rade discipline, normalno sve su, minimalno je da se čovjek povredi. Sve zavisi opet od forsiranja, koliko se ko forsirao pre takmičenja, samom takmičenju, kako se ko zagreje, neko nije stigao da se zagreje, recimo, ili je zagreje se dosta ranije i onda kad je izašao da nastupa, normalno mišići su se hladili, tako da mora o tim nekim stvarima da se vodi računa. Ali opet kažem, u svakom sportu je povreda. Reci mi, ko se brine o tom stručnom aspektu tvojeg treniranja? Imaš nekog trenera baš ili... Nemam, imao sam prve dve godine trenera, sad sam, pošto sam otvorio i sam klub i odišao sam... Sam si sebi trener. Sam sam sebi trener, što je meni sad u zadnje vreme jako teško, jer nemam, treba mi neko ko će da na neki način da me tera, da me guri. Imam volju, ali desi mi se da ne mogu da postignem sve od poslova, jer radim u teretani kao trener, imam svoje takmičare, tako da sam po ceo dan zauzet, nemam vremena da se onako malo psihički saberem i da odem na trening, nego sve nešto na brzinu, tako da eto. I samo kratko te molim u rečenici, pošto smo došli do pred kraj sam ovog našeg današnjeg druženja, a obećavam ti da nije posljednji put. Koliko inače mediji prate ovo čime se ti baviš i koliko je ovaj sport u tom smislu, pozitivnom smislu, promovisan kod nas? Nije nešto puno, ali u zadnje vrijeme mogu da kažem da se malo više to sve uzdiže i kroz takmičenje se vidi da dolaze sve više takmičara novih. Dolaze čak kad su tako neka balkanska prvenstva kod nas u državi, dolaze i stranci, dosta njih dolazi. Tako da nije to baš kako bi mi svi voljeli, ali opet malo ide to na bolje. Drago mi je ako smo mi ovako u ovoj našoj televiziji uspjeli da promovišemo ovaj sport. Jesi ti zadovoljan, jesi? Jesam. Nadam se da ćemo se družiti još.
Hvala ti puno na posjeti. Znam da si umoran sada na odmaranje. A vama, dragi gledalci, sutra zakazujem jedan drugačiji susret. Sutra nas stiže svjetski šampion u disciplini koja se zove bez dlake na jeziku. Gospodin Zmago Jelinčić stiže direktno iz Ljubljane u ovu emisiju, a vi znate da će to onda biti druženje koje izaziva posebnu pažnju. I ko još? E, to ćemo već da objavimo na društvenim mrežama. Zaista vam hvala što ste danas bili sa nama. Prijetno.